drago mi je što smo došli do tog pitanja i drago mi je što se vidimo večeras na Staroj planini i što smo Agoru, našu prirodsku, pretvorili u Agora Art kroz moto Agora Art je tamo gde je Ragastov. Znači Ragastov smo staroplaninski postavili ovde i ideja se upravo rodila sa tim Ragastovom. Imali smo više puta, znači kapiju Stare planine u pravom smislu reči na terenu, a želja nam je da upravo tu kapiju postavimo na trg i ovog puta smo to uradili kroz ovu izložbu i kroz ovaj film koji je na temu Zvuci Stare planine i koji je na trg donekle približio čari Stare planine. A s druge strane, u planu nam je da u budućnosti, možda već za narednu godinu, kroz ovu izložbu, upravo i kroz prikazivanje ovog filma, najavimo manifestaciju koja bi trebala da nosi ime Agora Art Fest i gde bi privukli filmove iz ovog etno i eko žanra i da na neki način Pirot bude jedan od gradova koji će da i po ovome bude prepoznatljiva ne samo po gastronomskim specialitetima.